u svetu. Ako niko normalan didet neće. Ali ne može, takvi su ljudi, to je to. Ali ko zna, to zna i da kontroliše. I Anđela nam je u problemu. Nije Anđela u problemu. Crna. Ne zaprolazite ništa. Šta je? Pogledaj meni, kaže šta je bilo. Ne razumijem. Pa u fazonu kao šta je bilo, ne znam, da li možda na meni se vidio da sam plakala ili nešto. Ne znam, vidio da sjedim. Sa mnom sigurno nije ništa, tako da mene nije vidim, imam zavijesu s ove strane. To je zbog tebe pita mene, za mene ne bi ni pitao da polomim nogu. Prošao bi pored mene kao pored turskog groblja, tako da. Kako? To je kakvi mjesto. Smo, druže, polupani sunce, ti je. Pa to je drugi, kao tešimo, ne znam se kome je gore u životu. Al kao Anđela mene teži, kao nemoj plaka. A ona... Da, da, da. Ili kao ajmo svi zajedno da plaćamo, ja u kurac, ode sve. Ne može, ja. I ja sam, znaš, i neke stvari su i meni, znaš, ono, i promakle i ovako i onako. Ja mjesec i po dana nisam bio normalan, druže. Razumeš, ja mjesec i po dana nisam bio normalan uopšte. Ja sam sedeo tu, ja vas nisam čuo, nisam video, niti što čujem svaku desetu reč. Razumeš, i onda vidim da nešto se sve otrglo kontrol. Znaš, ono, fazun, ništa više ne kontam. Ovaj s ovom beton ligom, druže, ovu da ne mogu to da slušam, zaista. Stvarno nima grujam, Osmakčić, Viki, Martina i to, ja to stvarno ne mogu. Ne mogu, sve granice. Ne mogu, kunem ti se, znaš, osjećam se njanja, ko će da me, ko će mene ozbiljno shvatiti, druže, ja ustane dok me tršim Osmakčić, ja sam njima samo vičem, tako je, tako je. Jeste, u pravu ste. I ona kaže, evo, zedu, ne moj me pominjat, moj me skreću rođenu, ne moj me, molim te, sluša, ovo neki normalan narod, sunce, te. Dobro, on se zavrzuje tu s njima, baš mu dok ti čuti. Nosit ćemo Đedovića do šuša, pa ćemo nam zvemo ovo što je tako. Da, uhvatio ovo tvoje druže, do Srednjakovića. Keže on meni. Sam ja to čula njegov glas na slučaju? Ne, bre. Keže on meni. Vidi, sad ovako, kad je ovakav odnos, evo meni ova 2-3 dana nikad bolje ni... Kad čujem to 2-3 dana, a posle 2-3 dana uvijek bude haos. Uvijek neki. Ne, i šta? Ali neću ja da izvodim. Nešta je još dodatni problem, alkohol. Da. Znaš. Ne može da onda postupiti. Ali vidi ovo, mi smo došli na temu Uskrsa, Ramazana, džamija, crkve. Znaš ti o čemu smo mi pričali? I ovo, ajde, nije ni važno. Pravo da ti kažem, vidi, mi ne moramo biti vezani kao creva. Ti odeš sa Anđelom, možda sve kao od njega da čujem. Odeš sa Anđelom, odeš sa Đedovićem, šetate, pijete kafu, ja odem tamo sa svojim ovim drugovima, malo sjedim. Ne moramo biti kao creva. Rekao, moramo. Kažem, dobro, ne mora. Dobro, rekao, šalim se, naravno, da ne moramo biti kao creva. Ali kao, eto, tako da provodimo vrijeme, znaš. Sad, koliko će se on držati toga? Ma, hoće, vidi, izvrnuo se on, razumeš. Čim je otvoreno počeo nekim stvarima da priča, znači da je tu već pa, poverenje i sve ostalo, razumeš. Ja si videla ti ono za Viki, ja kad sam ga videla, ja rekao, ovaj puko totalno, rekao, je sunce ti jebem, pretarao sam. Kad je Viki za Marka, što nije, kad je ustao, druže, on skočio. A, to kao nisam, ja bila već celo. Ti nije u sobi si bila negde. Sobi. Iz sobe si izašla posle tek, kad vidi, kao da ga je ubo nego. Stani, staću ja da kažem. Šta? A Osmakčić kaže, stani, nemoj, sadi ti tamo. Šta ti pričaš, umjesto da kažeš? Jeste, rekao je, šta da radimo, u besu čovjek. A Osmakčić se smiri kad je video on, da, znaš, on je mislio da je on skočio na Viki da jebe Viki majku. Jeste, rekao je, ali jebi ga ja njemu. Kako ne umete tako? Evo kako Dalila kaže, ja jedem govna sva šta joj kažem, razumeš i sve to. Ona ode kod Đedovića i kod matore da priča s njima. Ja mu to rekao da se pričala sa nama. Yes. Ona ode kod Đedovića i kod matore da kaže, jeste, on meni sve kaže, ali džaba, ja ne mogu njemu da zamerim jer ja njega. Kako tako žena može da kaže, a šta ti pričaš, bre, to? Ja rekao, juju, onda nećemo više pričamo. Vidim. Ja, i on seda i posle toga je bila neka tema na kojoj si ti si kubaksus žena. Ti baš naletiš, druže, i to na deo rečenice gde on isto priča, ništa on nije ružno rekao, nego na prvi deo rečenice je on fazon oprao to što će kasnije reći i ti si naletela na taj deo koji će on reći.
I kaže, gledaj šta priča. Ja rekao, idi brdalila u pičku materinu. Boks uz uleti na pola rečenice gde ne treba. Mislim, ne treba, nego mora slušati celu rečenicu. Znači, vidite, ja gledam, ja rekao, joj, ne mogu više. Ni ja da arbitriram, druže. Oni nisu normalni. I posle. A ljubomora, druže. Ja to u životu jednom sam doživeo. Takvu ljubomoru. I nikad više. Nikad. Znaš, kad ne možeš da objasniš, druže, ništa, a to nema veze sa životom. Ne razumeš? Nije, evo sad bi mogao da ti kažem, ne, nisam se prao u tim situacijama, nego stvarno nije bilo tako. Ali ne možeš objasniti. Ne, uvati se za reči. Ne možeš, vrti. I onda ja popizdim, mrš, majke, ti ga nabijem u pičku, sad ću da mrš napolje da ću te gledati. Znaš, jedno... Znaš ti koliko smo se jutro smijali sa Mićom? Za naziv Faljivu i ovo. Ja, ma znam, to on svake godine priča i prošlo. Da, ali ja sam smjela rekao, Miću, rekao, je li istina rekao? Nećeš me Miće. Da je rekao, ukradena sredstva iz zatvora sa pjesmama i ovo, znaš. Zatvorske pjesme. Mi smo umirali, i on meni gleda, kaže meni. Še ima Helena? Helena? Dakle, molim, izgorit ćeš. Izgorio sam odavno. Kako rekao mi, izgorit ćeš, kaže, nemoj toliko da budeš na suncu. Jebem ti lebac, jebo te ljebe. Ja izgorit ćeš, znaš. Ja bi odmah pomislio na kupači, ono smetan kupači, ja bi odmah prevojno. Ali bila sam okrenuta, znaš, na stomak, ono, lijeći. E pa to je 100%, ja bi odmah pomislio, mislim, na kupači, odmah. Navuko bi dimije. Dimije bi obuko ovako i rekao, je li sve u redu? Izgorit ćeš, kaže. Što ne zađeš jedan dan kad bude tako, obučeš, ne znam, tipa nešto, trenerku neku i legneš za... I bundu natučeš i legneš dupe, okreneš suncu, ono, donde se krivena. To je bilo najjače. I kažeš, ljubavi, ja sam lepa. Dobro, da ne izgoriš. Ja bi cirkus trebao. Aj, kaže mi nju, kaže, ono, sinić. Dobro, rekao, čoveče, ajde taj kupač, ja da te pitam. Sutra ti i ja odemo na moru. I sad žurka na moru. Kod bazena nekoga. I svi u kupačem plešu. I plešem ja. Kažu mu, gdje ti plešeš? Rekao, pa u bazenu. Neš ga, majci. Ne, kaže, tu se ne pleše. Možeš da plešeš eventualno kad su neki naši prijatelji tu. A rekao, a ti kad si pravio žurke na brodovima, su plesali u skafanderima ili u kupačim kostimima? Pa nisi ti devojka s brodova. To 100% ti je to rekao. Ne, on kaže, drugo je to, kao, znaš, to ja ne gledam tako. Ti možeš da plešeš kad su naši kao prijatelji tu. I to je to. A sad ti skačeš kao po bazinu. Dobro, gledam. Ako ti si stvarno... Ne, a znaš koliko ja puta drugačije shvatim šta vi kažete nego vi jedno drugo. I tačno tu vidiš da je to ta zaljubljenost koja te razvaljuje i kida. Naprimjer, ono što ti je Darko rekao, ja sam isto to video. Gde on priča u besu o tvojim kupaćim gaćama, ali on priča u superlativu o tebi. Da tebi to ne priliči, da tebi to ne stoji. Znači, možda tebi to stoji, možda si ti takva, ali on te vidi mnogo boljom. Razumeš li me? A možda si bolja, pa on skontao da si bolja, pa to nešto ne ide. Razumeš li me? Ko što ti ne bi išlo, tipa, ko što ti ona, ono, one lanci katanci, na primer, on u svojoj glavi tebe vidi mnogo boljom. To je znak da te voli, da je zaljubljen. Razumeš li me? I kad ti kaže da ti ne priliči, da je na drugim devojkama mu ne bi smetalo, da ne zato što on voli njihova dupeta, nego zato što on ne voli da tvoje neko drugi gleda. Razumeš li da? Jer je ljubomoran. I ja skapiram, ja ga znam da je ljubomoran kuker, samo što nikad neće kaže. Znaš, i ti onda, aha, pa ja nemam druge, ja imam neke druge kupaće, ja ju ti se uvatila za kupaće, on priča o drugim stvarima. Znaš, ti se uvatiš za parče tkanine, a on priča o tebi, kao idealu žene koju je on zamislio. Razumeš li me? I milion puta, na primjer, i ti njemu kad kažeš nešto, razumeš on to odmah. Eto, to mi ona zamera. Eto ovo, eto ono. I džaba, ko dete kad mu uzmeš igračku, ono te kune da Bog da crko. Ali posle 5 minuta mu se plače zato što je rekao za mamu i tatu da Bog da crkli. Kad nas tuku, kad smo mali. Razumeš? Džaba, tako ti je. Znaš koliko puta ja to... Ako, ali ne mogu. Ne mogu svaki put da ustajem da pričam, ispašće gledaj ovaj matičar, druže, aj mani se, majke. Ovaj nek se dogovori sa sobom, ili svodi ili razvodi. Ovaj pukoj Đedović. Razumeš? Ovaj kao, pričat ću ja o tome kakve ti morbidne stvari podržavaš. Morbidne stvari, druže. Ja čula sam.
Morbidno. A ne mi ti objasnim šta je morbidno, a da ni ne znaš da znam. I ti objasnim ja šta je morbidno. Nego ne pada mi na pamet. Kao moja mama plakala kao u studiju, zato što sam ja, ono uradio sam im. Duže tvoje plače 5 godina. Brš. Ne mogu, neću, bolje da ćutim. Ma ne interesuje me, bolj me kurca. Onako su bitni samo kad pomenemo. Da. Ti šou, šou. Šou, vidi, ja sam. E, Aleks, ti... A jesi uzela kapsulu? Nastopimo kapsulu, pa onda pera. Nešto, su ludila mozga, vidite. Dobro je da je noća ste se bar ispričali. Jes. I sad će ti neke stvari biti jasnije. I pritom, i neke stvari koje ti nisu jasne, uvek se setiš, na primjer, šta ste i kako ste pričali da osoba s kojom si na taj način pričala nije baš spremna sad posle svega. Znaš ono kad te zaslepi ljubomora besa u trenutku, da. Kad ti šikne krv u glavu. Znaš, uvek se setiš takvih stvari. Jer da je tako ko što zaljubljena osoba vidi, ne bi dolazilo do takvih stvari. Znaš, video sam ja njemu, promenio je, znaš, jer sam mu rekao stvari koje on nije mogao da izgovori, od kojih se on plašio da izgovori, koje on mislio da može da prikrije. Razumeš li me u tom glumatanju frajera? On je mislio da te stvari možeš da prikriješ. Možeš da prikriješ od ovih Instagram modela i fitness trenera. Možeš od mene jebote da prikriješ takve stvari. On je meni sam rekao, sinoć, da je on... Ja sam, kaže, kao dijete. Ti isto... Ako mene nešto ne pitaš prvog, ja se naljutim. Je, pa ti si takva. A ja sam takva. I ja mu rekao to. Znam se da sam ja tako otišao nekom da dam, a da nisam pitao tebi, ali tebi treba. Pa ja sam to njemu naveo kao primjer. Ja kažem, isto ona, isto ti se tako ponašaš, a ona se isto tako ponaša. Ona se na drugare i na prijatelje naljuti. Ako ona misli da oni njoj ne posvećuju toliko pažnje koliko bi ona htjela. Da. I njoj to, kako si seo s tim? Kako sedaš vamo? Kako si bio tamo? Da, tako sam Anđelina. Što se ti grliš? Ja sam u tom trenutku sedela sama, a ti si pila kafu sa Perom. Zašto si ja sedim sama? Da. Pa dođi pa sedi, pička ti materina. Ali ne mogu, nisam pozvana. Ej, pa je, bole te kurac, da li si pozvan? Razumeš? Kad se s nekim družiš, mene ne interesuje da li sam pozvan. Ja dođem i krknem guzicu tu. Ja znam da sam tu uvek pozvan. I boli me dupe. Razumeš? Ja sam to njemu isto ispričao. I kažem, vidiš ti nju, družavanje, ljubomorna, kad matora, neko, jer ko mani mi, jer ko ne mani počne, jer ko ja, ja dobijem ospice, ja se šlogiram od toga, razumiješ? Ne, ja za tebe znam, na primjer, da moraš ovdje, mislim, moraš. Sa ljudima. Bukvalno, faktički trebaš sa svima da sjediš i ovo i ono. Da. I onda, tebe razumijem s te strane. Da. Za motoru, normalno mi neće biti logično da vidim sa nekom drugom, ili Anđel. Zato što znam da ne provode vrijeme s drugim ljudima. I onda kad im vidim sa nekim drugim, znaš, kažem, molim, šta se desilo? Otkud ona sad s Martinom se grli? Ali gomile ljudi to ima. Razumeš, generalno. Ja imam. Imam i ja, meni se nekad ne svidi nešto. Ali znaš kad se meni ne svidi?